i to što, pošto nisi upućena, nemoj da pričaš, nemoj da lupetaš, jer si glupa kao noć. Ovaj, kad mi ti pamet da kažu da sam glupa, to je za mene čast i zadovoljstvo. Kada neće da te prihvati čak ni muškarac kom si raširila nogi, koji ti napravio dete, znači pokri se ušima, molim te. Joj, mnogo me pokri se mjesta, ušima, molim te. Neće te ni on širila ti noge. Za tvoju tako, ja bar znam kome širim noge, a ti ni to ne znaš. Tako pa, da, ne verujem da si sekaš svakog. Dobro, tako da to bilo. To, završila sam sa napupanim, nije samo oni koji je pitao i koja žulija za autobus. Isprofleksiranim trudnicama. Sam da će gasa splivo veće jebo kao što. Da, jeste, da. Da, i pošto isto. Da, možda i pošto, možda kaže da je tako, je bilo ponuđeno, ali nije htjela. Da, pozdrav za gasa. Za njega si šlija plata, za gasa za sve adekvatna. Za to što pričaš. Za gasa za sve adekvatna. Tako da, dve osobe po meni, ja ću da pričam ovako objektivno, zato što ja kad bi navela